Recite nam, o čemu ćete vi govoriti i šta ćete danas predstaviti svim prisutnim? Regionalna privredna komora Niš, koja u stvari pripada i Pirotskom i Topličkom okrugu, kao i Nišavskom, je zajedno sa RRA organizovala ovu prezentaciju u Pirotu, kakva je već bila u Nišu i kakva će sutra biti u Prokuplju, da bi programe za podsticaj preduzetništva približila zainteresovanim privrednicima, zainteresovanim kandidatima za apliciranje i da bismo mogli kroz ovu edukaciju da im približimo široku paletu tih podsticajnih programa od 33 različitih programa u godini preduzetništva koju je proglasila Vlada Republike Srbije i praktično da kroz ovu edukaciju omogućimo svima da mogu da na valjan način apliciraju, da se dobro upoznaju i da mi sa juga i jugoistoka Srbije uzmemo jedan dobar deo tog kolača, budući da je Regionalna privredna komora Niš i u ranijim prilikama stalno ukazivala na taj jaz koji se stvara u privredi juga na jednoj i Beograda i Vojvodine na drugoj strani i Regionalna privredna komora Niš je uradila niz podsticajnih mera i mera za olakšavanje privrednog poslovanja. Zato ćemo i danas pokušati da naše članice, naši privrednici budu što više u toku da bi mogli da učestvuju u ovim programima vlade. 33. Da, vidjet ćete, široka je paleta, veliki je spektar, svaki program ima svoju specifičnost, praktično više ministarstava i Fond za razvoj Republike Srbije učestvuju u ovom projektu i zato je i ovaj skup danas organizovan da bi se uradila prezentacija svih programa i Regionalna privredna komora Niš će biti u prilici da svima pruži podršku u kasnijem konkurisanju za svaki program ponaosob.